Dragi naši, evo nas u Donjem Vakufu kod našeg divnog, vrijednog Sedina, koji pored toga što se bavi ovako, što ima svoju stoku, bavi se poljoprivredom, on zna i umije da dobro napravi dobro jednu pitu, jel tako? Tako je. A i da dobro kuha inače. Baš tako. Variva, kuhanja, što se tiče pita, što se tiče hljeba, što se tiče, šta ja znam, svega i svačega. Slano, slatko, šta god treba. Bolje da pitam šta ne ide onda. Šta onako pa nije? Šta, ne ide mi auto. Aha. Ovo ostalo mi sve ide. Alhamdulillah. Ali od kuhanja ja znači sve? Od kuhanja, što se tiče kuhanja, to je odlično. Ja da, zadovoljen. Danas ćemo da pripremimo pitu, jel tako? Tako je, burek ćemo jedan napraviti. Od mljevenog mesa ili faširanog, kako ko kaže. A ja sam nekako očekivala sirnicu. Pa znaš šta? Sirnica bi bila, ali otišao sir, boga mi. Prodam sira, ne mogu napraviti koliko sir traži. Što jest, jest, ne mogu dušu. Ja sam rekao, očekivala s obzirom da imaš onako svoje krave, da, ali znaš duše, šta je, imam malu tijelku, imam svoju ružu. Rodila mi se nedavno, odnosno otelila. Prinova. Kako, jest. I tako da ona pojede, boga mi, većinu mlijeka. I onda ne ostane za... Onda ja ugrabim malo za sira, prodam i tako da... Sir prodaješ, jel tako, ovdje u restoran i... U restoran prodaje... sezonski kad radi. A ovako ljudi naručuju i u sela ovdje i u gradu dole. Naručuje svijet bokan. Velika kako je sad potražen. Cijena onako, koliko se kreće sad? Pa 10 maraka masni sir ja prodajem. Aha. A 6 maraka za pitu. Ovaj obično. Jest, za pitu. I je li skupo ljudima? Pa nije, boga mi, znaš kako, koje god probao sir, rekao je daj mi ponovo napravi. Nije veze koliko je para, bio je prvo 8 maraka masni. Bio je 6 maraka onaj za pitu, a 8 masni. Pa sam onda podgo, mislim, šta ja znam, nekako mi nije išlo po 8 maraka i na 10 maraka sam. Tako da nije bitno, kaže što je 10 maraka, sam ti napravi, pošalje. Može, rekao, nije problem. Doduše ima tu i posla i da se napravi i da se ima, pripremi, boga treba mi. Dosta i mlijeka. Pa treba prvo na hranu, dobro da bi imao mlijeka, pa onda mlijeko fino procijeti, sve da se to usiriti, zasiriti kako ko kaže. Yeah. I da se iscijedi, procedura i to mislim ono, ali to ima neka i brža verzija pa neka. To sve. Valjda ćemo imati priliku evo da vidimo i kako pripremaš taj sir, ako ali bolta. Evo danas ćemo imati priliku da vidimo kako praviš pitu i da li praviš bolje od žena? Da li su muškarci bolji u kuhanju od žena? Pa jesu sigurno. Mogu ja to. Mogu ti, mogu ja to. Moram napraviti neko takmičenje. Mogu ja to i potvrditi sigurno da prsten skinem. Čiste su ruke. E sad ćemo ovako. Ja ovako mjerim, sad ne znam kako ko ono je. Od oka, kunane. Kod mene je većinom od oka tu. Teško da ja tu gramažu nekad onaj. Jedan pregršt, eto, kao jedna jufka. E, malo ćemo još to dati. Kažu da ne teže napraviti tako te recepte koji su od oka. Jer nikad ne znaš kako će ti uspjeti. Pa jes. Tako da moraš imati i osjećaj. Ali ja imam samo pouznanje, znam, ja sam siguran u sebe, ne može da ne uspije. Iako se neka greška desi, to se sve da ispraviti. Duže sam pitao, možda ulja. Puno ono, a jedino je dobro zakuhati tako. Dobro tijesto, treba znati tijesto napraviti dobro, da ne puca, da šta ja znam. E sad ćemo ovdje, sad ću ja toplom vodom zakuhati ovo. Koliko prilike treba onako za tijesto da bi bilo dobro, jel treba više vremena posvetiti da bi bilo bolje ili... I tijesto je, što god više stoji, tijesto je sve bolje. A kad se ovako radi sa tijestom, kad se miksa onako, je bolje da se što više tijesto tako zakuhava ili... Tijesto voli ruku, kako da kažem. Tijesto voli da se obrađuje non stop, da se što više ruka u tijestu, to je sve tijesto kvalitetnije i bolje. Sad ćemo mi još malo dodati. Kako ti malo prije meni reče, muškarci bolje kuhaju, jeli? Jesu, sigurno, to ti je naučno dokazano. Jesu li onda bolji u spremanju, upravljanju ovako piti?
Pa sad za Pitu ne znam, ja mogu za sebe reći, Boga mi ne mogu za druge. Jel rijetko inače muškarci prave Pitu, onako baš je neobično. Pa koliko ja znam jest to rijetkost. Šta ja, ono. Čak i kad su kuhari ovako kao ti da radi u restoranima i to opet nekako... Pite se nekako uvijek podrazumijevalo da je to ženski posao. Ja, jest, većinom. Pa to rijetko muško da pravi Pitu da... Sad ćemo namladit. Otkud ti da se odlučiš da evo pripremaš pite? Je li to bilo onako da pomogneš mami kad mama nešto radi? Da... I da pomogne mami, jednostavno mi želja bila. Ja sam uvijek gledao kad ona pravi pitu, pa meni ono, znaš, interesantno mi bilo kako ona s onom jufkom, ono, baš mi, šta ja znam, vuklo mi nešto, jednostavno volim tu da... Volio sam uvijek spremati, ja kažem ti, u petom razred sam prvo jelo napravio, odnosno prvi kolač. Onaj, neko kaže žuti kolač, neko kaže lutma. I tako da, onaj... I poslije samo krenulo od sebe nekako? Samo od sebe, jednostavno ta želja, volja, šta ja znam, ljubav prema kuhanju, prema... Sad ćemo mi ovo razdvojiti na dva. Mm-hmm. Na brašnu. Jel treba dosta da odstoji tako kad se ili... Pa sve zavisi kako se zakuha. Pita traži tvrđe tijesto. Ali ja to onaj kad žurim nešto, kad moram, onda ja to mekše zakuham. I onaj... Ono, manje treba stajati. Počeli smo nekako pričati o tome, evo, da si gledao da naučiš jer ti je to bila želja i onako da pomogneš mami. Pa kad si prvu pitu to napravio? Jesi učio onako od nje, jel ti pokazala ili si samo gledao pa probao? Od mame sam ja učio, a prvu pitu, Boga mi, u srednjoj školi sam tek napravio. Nisam prije, jednostavno nije me ono... A u srednjoj školi je prva pita bila. Šta, meni je velika ljubav kuhanje. Baš volim, stvarno volim. Neko kaže ovako kako ono, ali ja stvarno volim. Jel se začude kad vidi ovako da evo muškarac pravi pitu onako da... Pa neko se iznenadi. Neko opet ne voli, kaže ne mogu ja pojesti kad muško napravi, znaš. Šta ti znaš kad odeš negdje u restoran ili muško tamo ili pravi ili žensko? Znaš ono. Sad ćemo. A svi pravimo na isti način evo. Pa ja, bilo žensko, bilo muško, većinom svaki isto pitu pravi. Sad su nešto, neke nove verzije, neko... Ono kao ukrasni nekakve, ono šta ja znam, ali većinom svi isto, svaka pita meni ista, šta ja znam. Ovo je burek naš burek, ne postoje li burek sa sirom burek? Ne, nema to, pa kako to crnogorski ono, što kažu, kod burek. Kod nas u Bosni ne postoje. U nas je burek s mesom. I nema, to je taj burek, nema bureka, drugog. Nema drugog bureka. Samo treba malo onako razvući. No ja malo ćemo ovako rastanjiti i da ona malo stani, pošto je mekši zakuhan, neće treba dugo ni stajati. Ja obično kad se zakuha, ono treba da odstoji var, eto 15 minuta, pola sata, pa, ali evo ti si mekši zakuhan. Malo prije se kažem, tijesto što god više stoji, ono je sve ljepši. Ali pošto onaj nekad nije čovjek u mogućnost da čeka da ono stoji, da pa se onda malo to ubrza proces. Ko što sam ja sad. A kako inače pripremaš? Ili onako pripremiš sebi ujutro tijesto pa ćeš, ne znam, praviti na večer ili... Tijesto je najljepše kad prenoći. Tijesto za pitu. Većinom tijesta, bilo za kolače, najbolje su, što kažu, da odmori ono tijesto. E tad je najljepše tijesto i najljepši rad s takvim tijestom. A ili držiš ga u frižderu onako ili... Pa preko noći jako ono, u frižderu, da. Jel ga treba ponovo onako malo? Ništa, ja kad iz frižidera ne treba namlađivat ništa. Kako se kod vas kaže, jel kod vas namladit? Kod nas se kaže namladit tijesto, jufku. Pa sve zavisi kako koji krat. Pa ja. Eto kad to je to, sad ćemo uljem. Još ulje i onda pustimo da odstoji. Jeste. Možemo odmorit malo, jel tako? Malo odmorit dok... Ili se onako nešto u međuvremenu drugo radi, eto, dok se priprema. Pita kako to kod tebe sad ide. Mislim, s obzirom da nisi više, evo,
zaposlen kao kuhar, ne radiš više taj posao. Kako ti ranije onako bilo, evo, kad pripremaš jela? Pa ja dok sam radio u kuhinji, u kući kad pravi pitu, ja sam pitu nosio i na posao. Ja napravim kod kuće, pa ne sam na posao za ručak. Tako da ja bi kod kuće napravim na večer, zakuham na večer i onda ujutru, ako sam druga smjena na poslu, napravim pitu, onda sebi doručak, kafica, sve ali prvo pita, da ne bi onaj zaostala. Ili kad bi dođu s posla, ako sam prva smjena, dođem s posla, zakuham, ja odmorim kafu, popijem i onda pravim pitu sebi, napravim ručak i tako, pošto sam sam živio. A kako inače za posao kuhara dok si radio? Inače kažu za taj posao da je dosta stresa i da dosta zahtjeva i vremena i odricanja. I strpljenja, najviše strpljenja i živaca, što se kaže, kod nas živaca traži. Stresan je posao kuhara. Mislim, ko nije prošao to, ne može razumjeti, znaš. Ali kad voliš, opet kažem, kad se voli nešto, znaš, trpiš, istrpi se, sve prođe. Šta ja znam. Ništa, idemo mi pusti da odstoji. Malo da odmori, jeste. Pa ćemo se vratiti da vidimo kako to naš sedin razvijaju. Može. Bez obzira da li voliš burek, ne voliš, da li voliš sirnicu, tako? Pa ja nisam inače ljubitelj mesa. Ne mogu, jednostavno. Naprimjer, neko pečeno meso, gulaš, ja to ništa ne mogu jesti. Ja to ne jedim. Ali ovako, naprimjer... A kako onda napraviš, evo, da se svima svidi? Obično, moramo to probat, vidjet kako je, šta je, Pa ja mogu probat safto meso, ne mogu. Mislim, safto od gulaša, ja to probam. Ali meso ne mogu pojesti. Ne volim meso i gotovo. Brzo ti to nam staviš, jer ćemo uključiti peć da nam se zagrije, da možemo ispeći ili... Hoćemo. Dok ja ovu drugu jufku trebadnim razvuč, kad ovu, onda ćemo. A kako se snalaziš, evo, kad su druge pite u pitanju, ne znam, krompiruša, zarjanica? Ništa to meni ne predstavlja problem, sve ja to i pravim i znam napraviti. Znaš kako kažu za krompiruše da nekako zahmetli banalne krompir, ogulit, nasjeckat. Ma nije. Treba dok... više vremena. Ja sam dok sam radio, znao kod kuće, sjednem, pijem kafu i sjeckam, ima kako se kaže, sjecavca za krompir. A ja uzmem, sjedim i ručno ogulim i režim na kockice krompir. Nije mi mrsko, neko renda, na primjer, krompir. Sad ćemo ovako. Ja uvijek kad pravim, ja vratim ove krajeve, ovako, učemo. Evo sad da djevojke ove koje smo spominjali, da vide da naši pitu napraviti sve. Jes, Bog, moram se pohvaliti, ali možda se i oženim. Možda se kako ti nama spomen malo prije Turkine nađe, jel? Možda. Tu mi je neka želja, znaš. Sedi, nije htio ići u Njemačku, ono bješe Njemačka. U Njemačku, u Austriju, u Hrvatsku. Nije htio vanje, ali možda bi, ako se nađe kakva iz Turske, onda bi možda se i predomislio, možda bi napustio Bosnu. Mogu, ma ne bi, ne doveo bi ja nju ovdje. Neka nije. Neka nije u Donjem Vaku, ovdje bolje će se možda snaći. Ma i ja, ona će sa mnom, bolim svašta. One tamo ne znaju dobro pitu napraviti. Ne tamo, samo baklavu s pistacijama znaju praviti. A tebi je to dovoljno, jel da? Meni dovoljno, neko ona meni baklavu napravi, ja što njoj pita, nije problem. Sa mnom se sve da dogovoriti. I ne mora, evo, ne mora znati ni pitu napraviti, ni ništa. Ne mora, ona ako bude htjela, ona će sve naučiti sa mnom. Bilo koja nebitno, jel Turkinja, sad govorim općento ovako.
zapravo i ti si se naučio dosta, mislim. Nije ti možda trebalo puno vremena, ali eto, naučio si od onoga kako nisi možda znao ni zakuhati. Ma nisam znao ni kako tijesto treba biti za pitu. Mogu ja zakuhati, ali kako na što će to ličiti. To je malo ono, ali sve se da naučiti. Pa možda neka ti ne vira. Ja sam prvi ormašice kad sam napravio bile su ko kamen. Neće nijagdje da upiju. Možda se gađati. Glavu razbi čovjek. Ma ja svi inače prave tako na ovim krajevima ili? Nisu, boga me ono, ide ono, sredine tercije pa u krug sve. Ali tako uzvrk kad se prave, jel se prave onako uzduž, oni manji, bari kod nas pa na takvim krajevima? Kako ko pravi? Ja ovako ove okruglišta, ja znam. No što ono, se neko, više dopadaju. Pa nekako su mi ljepši. Ma lijepo. Napravit ćemo mi neko takvičenje. Mogu ja evo i ovako, evo. Evo kako. Tu je to. Za svačiji ukus. Ma ja. Jel se obraduju ovako ovdje u porodicu onako, jel vole kad napraviš burek ili? Vole one šta god ja napravim. Sad ćemo drugu jufku. Ovako. Ovo ćemo ovdje. Isti postupak kao i ova prva. Kako postići to da nam ne pobjegne jufka i da se ne... Nije će pobjeći, navikne se, nauči se sve. Ja sam ovako kad sam učio pa sam gledao mamu kako ona tu. Pa onako kad gledam droga, mama kako ti ne pukne na rukama, ono znaš. Tijesto se razvlači na rukama. Ali sve to sad kad sam naučio, vidim i ja da to ne može tek tako upuknuti. Svaka čast. Svaka čast se sretnem prijeliku izgleda. Hvala ti. Trudim se. Trudim se. Ja ću pobjeći malo ovako, da ne smetam. Ja se skloni nekako da ne smijetam, evo ti si već pri kraju, u stvari završio ti, ali nam ostalo jufke? Ostalo, jedan ćemo napraviti ovako veći malo ovako, evo ga. To ćemo staviti u drugu tercicu i to je to, evo ga, burek spreman. Ide na pečenje. Na pečenje, sada malo ćemo samo ulepo masti to dozgo i vrijedno. I poslije degustacija. Degustacija, boga mi. Obavezno, ima, da se uvjerimo u ovo. Ima domaće salate, kiseli. Jel pripremaš i to, jel praviš to? Pravim ovako sa mamom, ono, mama to većinu malo, skupa smo sad pravili. I zimnicu znači. Eto, i zimnicu, ajvar domaći isto pravimo. Ja sam pravio prošle godine od pečenih paprika. Mama inače prokuhava i paprike i patlidžani, onda melje i pravi ajvar. A ja nekako mi ljepši od pečenih paprika, pečem ja i patlidžani paprike. Sjest malo on zahmetli, ali Ali mi je ljepši, puno više volim. E sad ćemo baciti. I za otprilike nekih možda 15-20 minuta. Do 20 minuta bit će gotova. Evo ovo ćemo u drugu tercicu staviti i to je to. Evo sedina, gotova je pita, jel tako? Gotov burek. Evo ga. To je to, jel trebamo to još šta? Sad ćemo samo malo cvrknuti maslom, što se kaže. Puterom. Da se čuje ono, da se ima pravilni osjećaj, jel tako? Jes, boga mi. Sad ćemo mi tu, evo ovako. Prelijepo izgleda. Hvala. A još ljepše i miriše ovako. To se ne može dočarati. Da se sad tu s nama gledatelji, da osjetite ovo, prelijepo je, zaista.
Ja vjerujem i da je ukusno. Evo, imat ćemo priliku degustirati. Bogam. A evo, recept je jednostavan, jel tako? Vjerujem da svako zna, ali eto, mi smo pokazali da i muškarci mogu da pravi, da kuhaju i da nije ništa teško, jel da tako? Da spremi, bogam, bolje od žena. Dobro, to ćemo još utvrditi. Sedine, hvala ti evo što si pripremio burek za našu televiziju. Hvala ti ovako na ugodnom i lijepom razgovoru i što si nas ugostio ovdje u svom domu. Hvala i vama što ste mi došli opet i dođite mi opet bujrom kad god budete imali priliku. Ja sam uvijek raspoložen. Hvala vam puno. Hvala puno na pozivu.